Još jedna emisija Otvoreno svemu Ozon Presa. Naša današnja gošća je Mirjana Milenković-Talović, poverenica Demokratske stranke u Čačku. Dobrodošli u redakciju Ozon Presa. Hvala što ste me pozvali. Građanski protesti traju od decembra, a javnost je podeljena o njihovim efektima. Šta su građanski protesti doneli novo na političkoj sceni Srbije? Pa mislim da se po prvi put od 2012. godine i promene vlasti, dolaskom Srpske napredne stranke na vlast, da se prvi put dešava nešto što vlast nekako može da ugrozi. Sve do septembra 2018. Mislim da je Aleksandru Vučiću stalno prolazila ta priča da nekako drži opoziciju posvađanom. Međutim, pravljenjem saveza u septembru prošle godine ipak se stvara naspram vlasti nešto što vlast ne može po prvi put da drži pod kontrolom, ne može da kontroliše buduće korake, ne može da planira umesto opozicije, ali im ne uspeva podmetanje svega onoga što su u prethodnih 6 godina uspevali da rade. I po prvi put se stvara u opoziciji nešto što bi moglo vlast da ugrozi na nekim narednim izborima, ukoliko naravno izbori budu slobodni i regularni. Protesti su započeti u Čačku, kasnije nego što je to bilo u drugim gradovima Srbije. Kako ste zadovoljni odzivom Čačana na protestima? Ima li tu nekih disonantnih tonova? Kako se rađaju opozicijne stranke? Nisam nezadovoljna protestima u Čačku, zato što se na tim protestima uglavnom skupi negde oko 1000 ljudi. U suštini, ja baš nisam neko ko je stručan da proceni, ali po čitanju lokalnih portala, gledanju TV-a, vidim da je to uglavnom oko nešto preko ili nešto ispod, znači oko 1000 ljudi. Ako možda to nekom deluje malo, ali 1000 ljudi je 1% glasačkog tela Čačka. Ako su ti ljudi spremni da svakog petka izađu i kažu da su nezadovoljni. Mislim da se ljudi još uvijek nisu oslobodili straha, to je jedan faktor. Kad bi došlo do toga, mislim da bi taj broj bio dosta veći, ali mislim da postoji jedna druga stvar, a to je ona beznadežnost koja se javila kod velikog broja ljudi od 2012. Svi oni izbori koji su prošli od 2012. do danas. I moje mišljenje je, iako govorimo o strahu, da je ovaj drugi faktor dosta više utiče na ljude nego sam strah. U strahu su ljudi koji imaju poslove u javnim preduzećima, čija deca imaju poslove na tim mestima. Ne vidim drugu neku vrstu straha koju bi trebalo sad neko da zbog nečeg osjeća. Mislim da je presudno to što su ljudi nekako postali ravnodušni, jer svi pokušaj nečeg drugog što nisu stranke, vlast je ostajalo bezuspešno i ostalo negde na pola posla. I zbog toga ljudi teško ponovo počinju da veruju i priključuju se protestu. Ali 1000 ljudi, mislim da svakog petka u kontinuitetu, 2, 3, ne znam koliko meseci, mislim da to nije mala stvar i da je to može da bude jedna velika pokretačka energija za neke promene. Formiran je i Savez za Srbiju u Čačku, dakle neka vrsta gradskog odbora, tako da kažemo. Kakva je saradnja između stranaka i ko trenutno čini taj savez? Da li će se priključivati neke nove stranke? Savez u Čačku trenutno čine Dveri, zatim Udruženje privrednika, Udruženje Makedonaca i Demokratska stranka. I to nije konačna priča Saveza za Srbiju u Čačku. Poziv je otvoren za sve one stranke i udruženja koje smatraju da živimo u jednom vremenu koje nije dostojno čoveka. Jednostavno i svi smo mislili da nećemo u 2019. govoriti o onome o čemu smo pričali 90. I mislili smo da smo 2000-te bar završili sa tom pričom da više niko ne može da ugrozi naše slobode. Ali još jednom se potvrđuje priča da jednom osvojene slobode nisu zauvek osvojene slobode i da u suštini njih stalno iznova treba čuvati i braniti, i ukoliko se opustimo, kao što se jesmo opustili prethodnih godina, misleći da to više ne može da nam se desi, ponovo imamo recimo ugrožene neke slobode u 21. veku. Zbog toga
su svi dobrodošli koji misle kao mi, zbog toga što ovaj savez zaista nije nešto što je sazdano na sličnostima među našim ideologijama, programima, nego jednostavno svi smo shvatili da je ovo vreme u kome je jedan čovek, a u ovom slučaju predsjednik države, istovremeno i predsjednik države i on istovremeno obavlja funkciju parlamenta i javnog tužioca i policajca i sudije i svega ostalog što u ovoj zemlji postoji. To je neko ko krši ustav kad on misli da to treba da radi, to je neko ko najavljuje zakone, to je neko ko zna sa koliko glasova će biti usvojeni ti zakoni o kojima govori i tako dalje. Jednostavno to je nedopustivo za jednu zemlju koja je u sred Evrope, naročito u vremenu, kažem, ponovo ponavljam, 21. vek i zbog toga savez i postoji, da omogućimo i da napravimo neke uslove za normalan život, normalne izbore, pa ćemo onda pričati o tim različitostima i boriti se za neke slične ciljeve, ali različitim, tako da ih nazovem, sredstvima. Nova Srbija učestvuje na protestima, viđemo i čelnike stranke svakog petka. Da li su oni prihvatljiv partner da budu i deo Saveza za Srbiju u Čačku? Savez za Srbiju u Čačku, a inače po lokalima i uopšte na republičkom nivou, nije upućivao zvanične pozive nikome. Znači, jednostavno poziv postoji i on je otvoren. Naravno, ta udruženja, stranke pokazuju svoju želju ili ne i dolazi do dogovora o ulasku, odnosno priključivanju Savezu. Nije bilo priče, mislim, Savez je napravljen koliko u Čačku pre 10-15 dana. Mi nismo još uvek razgovarali o priči Nove Srbije, jer zato me pitate posebno za Novu Srbiju. To je nešto što jeste delikatno u ovom trenutku. Demokratska stranka je bila sa Novom Srbijom u vlasti do kraja 2006. početak 2007. godine i mi smo tada izašli iz vlasti jer smo mislili da je u tom trenutku nemoguće sprovoditi ono što Demokratska stranka želi. Izašli smo i sad je pitanje zašto ponovo praviti neki savez sa Novom Srbijom. Uostalom, Nova Srbija je stranka koja je sa Aleksandrom Vučićem bila ceo jedan mandat u vlasti, ali opet kažem, ovo su neki moji lični stavovi i možda stavovi većine članova Demokratske stranke, ali svakako nije stav Saveza, o tome možemo pričati nekom drugom prilikom kad budemo taj neki stav usaglasili. Da. U Savezu se nalazi široka lepeza stranaka, od levice do desnice, od proruskih do proevropskih. Sa druge strane, isti taj konglomerat stranaka imamo i u vlasti. Jednima, odnosno delu javnosti smeta što u Savezu ima toliko stranaka i što su toliko šarenolike, a sa druge strane glasačima vlasti to uopšte ne smeta. Prosto neke kontradiktornosti. Da, ali mislim da je to još jedan od pokazatelja da je Srbija jedna zaista mlada demokratija, ako je u ovom trenutku opet možemo zvati demokratijom. Jer mi to od 2000-te na ovamo jesmo bili, pa smo u nekom trenutku stali, pa smo sad poslednjih 6-7 godina počeli da se vraćamo unazad. Šta to znači? Znači da za prosečnog srpskog glasača je malo bitno da li je neko desnica, levica, da li je centar. Niti prosječan glasač mnogo o tome razmišlja. Mislim da se ljudi učlanjuju u stranke ne znajući šta u suštini propagiraju njihovi programi. Hoću da kažem da je društvo kao društvo u stvari politički dosta neobrazovano. Uostalom, ja sam i ranije o tome govorila, ja mislim da kod nas i obrazovni sistem dosta toga je doprineo toj vrsti neobrazovanosti glasača. Zato imamo recimo političare koji i 2019. godine se građanima, odnosno svojim glasačima, ne obraćaju kao građanima, nego im se obraćaju kao narodu. To bi trebalo u suštini nešto da nam znači. Jer prosječan glasač ne zna šta je to desno, a šta je levo. Znači, mi ovde nazivamo desničarima i nacionalistima nekog ko kaže neću u Evropu, hoću, ne znam, saradnju sa Rusijom.
To je kod nas u suštini desnica i za nekog prosječnog glasača to je desnica. On više ništa ne zna o toj desnici. I levica je neko ko hoće u Evropu i koga ne zanima saradnja sa Rusijom. I tu se završava priča o ideologijama što se tiče Srbije. I zbog toga, naravno, takva je vlast, takva je opozicija, jer u suštini nije džaba ona kakav narod, takva je vlast, jel? Zato mislim da to u suštini nikom ne smeta, nego se za to hvatamo onog trenutka kad nemamo neke druge argumente, pa onda govorimo o tome. Vlast je takođe sazdana od različitih stranaka, različitog opredeljenja, pa to nijednog trenutka nismo videli da njima smeta u obavljanju vlasti. Ali ovde nije stvar samo u tome. Hajde da napravimo neke normalne uslove za normalan dijalog, pa ćemo onda lako kroz normalan dijalog objasniti zašto sam ja levi centar, a neko je tamo desni centar, a neko je krajnja desnica, a neko je krajnja levica. Ali trenutno živimo u zemlji u kojoj ni levica, ni desnica, ni centar, ni bilo ko drugi nema priliku bilo šta da kaže o bilo čemu ukoliko ne podržava politiku Aleksandra Vučića i to uglavnom u poslednje vreme neku politiku koju on ima u svojoj glavi, a za koju ne znamo ni mi šta ona tačno znači. Najava formiranja Saveza za Srbiju u Čačku, odnosno već je formiran, da li to znači i najavu zajedničkog izlaska na naredne lokalne izbore? Redovni lokalni izbori su 2020. godine. Nadamo se da tih izbora neće biti pre, jer ovo su katastrofalni uslovi uopšte za bilo kakvu predizbornu kampanju. Koliko ostane ovakva situacija kakva je i sada i ukoliko vlast, odnosno Aleksandar Vučić, ne pristane da ostvari bar neke od zahteva koje opozicija upućuje sve ovo vreme u prethodnom periodu i građani koji protestuju, postavlja se pitanje da li ta opozicija uopšte treba da izlazi na naredne izbore i imate li bilo kakvu šansu da izađete na izbore gde vaš protivnik koristi sve raspoložive i sva moguća sredstva u toj. Mislim, Aleksandar Vučić je već sad u predizbornoj kampanji. On već sada ide od mesta do mesta po Srbiji i govori o svojim, odnosno reklamira i govori o svojim nekim rezultatima koje on uglavnom sve ovo vreme negde fingira i negde ih izmišlja. Ako do toga dođe da izlazimo na izbore, da, svakako postoji mogućnost, ako sve ovo vreme radimo na ovome, da, postoji mogućnost zajedničke liste kako bismo kroz neku pobedu na nekim budućim izborima mogli da napravimo neku normalnu atmosferu gde bismo posle toga mogli na izbore svak sa svojom pričom, svak sa svojim programom i svojom nekom ponudom. Jedan deo javnosti stalno očekuje nova lica, neke nove stranke, kritikuju sadašnju vlast, ali su nevoljni da podrže trenutne stranke. Koliko je realno zaista da se na političkoj sceni pojave nova lica, da se pojave nove stranke? Ne mislim da je realno, pošto je teško funkcionišu uopšte stranke u opoziciji koje imaju neku, kako da je nazovem, već tradiciju iza sebe, imaju neko vreme delovanja iza sebe. Zaista teško deluju, zato što su im zatvorena sva vrata, zatvoreni su im prvenstveno mediji kako bi došli do svojih potencijalnih glasača. Skupština više ne liči ni na što, više ni kroz Skupštinu nemate način da govorite u ime svojih glasača. Ajde da krenemo od lokala, promenom poslovnika o radu Skupštine grada. Vi u Skupštini grada više nemate političku raspravu. Iako samo u Skupštini grada faktički sede izabrani lokalni političari koji bi trebali da daju neku svoju političku ocenu o stvarima koje nas okružuju, odluke koje donose, akta koja donose. Sve su to političke odluke. Onda menjamo poslovnik o radu i dolazi do jedne potpune zamene teza gde faktički treba da nam objasne da svima politika treba da se ogadi i da politici nije mesto u Skupštini grada.
Tako da odbornici sada tamo liče na neka tehnička lica koja ne podižu ruku za nešto bez mogućnosti da izađu, da kažu zašto je nešto dobro ili nešto nije dobro. Ne, nemaju tu priliku jer bivaju prekinuti svaki put kad temu o kojoj govore dovedu u sferu politike. Iako to zaista i jeste sve politika, Skupština jeste politika i političko faktički telo. Tako da tim obesmišljavanjem opozicije su svuda zatvorena vrata. Tako da ne vidim zaista mogućnost sada da se pojavi nešto novo i da ima priliku da se negde predstavi da od nekuda bude prihvaćeno. A sa druge strane, ja lično ne verujem mnogo u tu priču, potrebna su nam nova lica. Pojavljivala su se ovde i neka nova lica, pa nikada nisu dobila neki znatan broj glasova koji bi zaista pokazao da ljudi žele nova lica. Nego to je ta priča, evo svi se vrte, svi su isti, mi bismo nova lica, ali nema novih lica. Mislim da ta priča više onako ustaljena, ali da ona nema veliku neku potporu u realnosti. U ovom poslednjem sazivu Skupštine grada nema građanske opcije. Ako bismo isključili SPS, ako je SPS svrstamo u građansku opciju, zašto građanska opcija nikad nije imala većinu u Srbiji? Mislim da razlog za to jeste upravo ovo o čemu smo malo pregovorili, a to je ta politička neobrazovanost građana. Jer vi imate decenije iza nas gde se faktički od građana su se stalno pravili podanici i interes svake vlasti je u suštini bio to. Tako da smo, opet pominjem kao je malo pre, obrazovni sistem je bio okrenut ka tome. Izlazili smo iz srednjih škola i sa fakulteta ne znajući ništa o državnom uređenju svoje zemlje. Iako smo se bavili mnogim stvarima koje nam nikada posle u životu nisu trebale. Tako da, kogod je hteo da nešto više sazna o tome, ja mogu da pođem od same sebe, je neko vaše lično interesovanje, pa ćete sami sebe edukovati, tražiti, čitati i ulaziti u tu materiju. Ali, recimo, sa završetkom srednje škole, vrlo malo znanja o bilo kakvom funkcionisanju države, a kamoli lokalne samouprave. To je već bilo nešto o čemu se skoro uopšte nije ni govorilo. Tako da je sa takvim građanima vrlo lako manipulisati i zbog toga nam se dešava to što nam se dešava. Tako da mislim da nužna stvar jeste ta priča reforme obrazovnog sistema, između ostalog i ka tome gde bismo budili tu građansku svest nekih budućih pokolenja. Poverenica ste Demokratske stranke Gradskog odbora u Čačku. Kako danas funkcioniše Demokratska stranka u Čačku? Ko su danas članovi ili ko su ostali članovi u DS-u? Sadašnji članovi Demokratske stranke su uglavnom članovi koji su bili verni stranci do 2008. godine. Zato što 2008. godine, kada je Demokratska stranka prvi put imala zaista poluge, da ih tako nazovem, poluge moći, odnosno poluge vlasti u državi, je krenula enormno učlanjavanje građana Čačka u stranku. Ja mogu sada pričam o Čačku i to su bili različiti profili ljudi. Ja sam u Demokratskoj stranci od 2001. godine i mogu negde da uporedim ko su bili članovi stranke u tom nekom periodu, kasnije, pa onda od 2008. do 2012. Zaista su u stranku ulazili ljudi koji jednostavno nisu živeli ono što su živeli članovi Demokratske stranke u vreme kad je stranka takođe bila u krizi, recimo od 2000. do ubistva premijera. Tako da nije nikako čudo što su ti članovi prvi okrenuli leđa Demokratskoj stranci. I ostali su, znači, najverniji oni koji su se u tom periodu, znači do 2008. učlanjavali i mogu da, ono što je najinteresantnije, najaktivniji, najagresivniji u smislu da su spremni da pomognu u svakom smislu su svakako oni koji su se još 90-ih učlanjavali u stranku i znaju
za taj neki težak period delovanja Demokratske stranke. Poslednjih nekih 6-7 meseci ja mogu da kažem da sam uspela, ne znam, da okrenem, ne da okrenem, nego jednostavno da razgovaram sa nekim mlađim ljudima, tako da nekih 10-15 recimo ljudi, što je bilo potpuno nezamislivo pre 2-3 godine i mislili smo da ko zna koliko će vremena još proći da nam se neko učlani u stranku. Neki mlađi ljudi su odlučili prethodnih 6-7 meseci da uđu u Demokratsku stranku, ali također su sad počeli da nam se aktiviraju neki koji su u ovom vremenu bili skeptični da li će stranka uopšte preživeti u ovo vreme. I zaista mislim da jedna stranka u Srbiji ne bi mogla da preživi ovo što je se desilo od 2012. do 2018. Da kažem, svi lomovi, cepanja, odlasti, a sa druge strane potpuna satanizacija od strane predstavnika vlasti. Tako da, eto, mogu da kažem da je stranka preživela, a sad je na nama da li će nastaviti da živi. Spomenuli ste se stranka cepala od 2012. kako ste izgubili vlast. Vi kao neko ko je živeo i radi i živi u unutrašnjosti, kako gledate na te podele koje su nastale u stranci? Je li i to na neki način kult ličnosti koji je bio u stranci? Svakako. Svakako, zato što to nam je nekako odlika, mislim sad na Srbiju, ne samo na Demokratsku stranku, da kult ličnosti je nešto o čemu ne treba raspravljati. To je jednostavno vidljivo na svakom koraku. Pođete od jednog javnog preduzeća, pa onda do u ovom trenutku i do države. Ali, recimo, Demokratska stranka je bila stranka koja je sve do dolaska Borisa Tadića i tog nekog perioda samo od 2004. do 2008. je uvek bila jača od svojih lidera. I to je bilo ono što je stranku po mom mišljenju krasilo. Ono što je meni izazivalo ponos kao članu stranke. A onda se baš zbog ulaska tih članova koji jednostavno nisu pripadali svojim bićem, nisu pripadali Demokratskoj stranci, menja ta priča i ta slika, tako da je u nekom trenutku Boris Tadić imao veću popularnost od same stranke. Tako da je svakako u Demokratskoj stranci ostao jedna vrsta, kako da kažem, jeda prema Borisu Tadiću, ne kao predsjedniku države, niti tu sad neko ima nešto mnogo da mu zameri, ali da, kao nekome koji je 2 mandata dobio zahvaljujući Demokratskoj stranci, a ja to uvek ponavljam jer ni ja nikad ne bih bila odbornica u jednom parlamentu u unutrašnjosti da iza mene nije stajala Demokratska stranka. Tako ni Boris Tadić nikada ne bi bio predsjednik države, naročito u 2 mandata, da iza sebe nije imao mašineriju Demokratske stranke, jer oni koji su unutar stranke znaju šta sve treba odraditi da biste od nekoga prvo napravili lidera i šta sve treba odraditi da biste pobedili na nekim izborima. I koliko to izbora treba da izgubite, podnesete, podignete se i da krenete dalje da biste te izbore u jednom trenutku dobili. Tako da s te strane, da, postoji taj neki ljudski jed zašto odlazi iz stranke 2014. i to pred izbore. Ja mislim da je predizborna kampanja već bila krenula. Tako da to nije mala stvar za stranku, ali stranka i to nekako pregurala i nastavila da živi. Ali mislim da je i to je negde pomoglo stranci da preživi. Baš to, da je to jezgro Demokratske stranke ne pati od te priče lidera. Poslednjih nedelja govori se sve češće i o ponovnom ujedinjenju svih tih stranaka koje su nastale iz Demokratske stranke odlaskom lidera. Ima li takvih nekih dogovora, pregovora ovde u Čačku? U Čačku ih nema zato što još uvijek traju pregovori na nivou centrala tih stranaka. Donete su odluke na glavnim odborima stranaka Demokratske stranke, SDS-a, mislim da je stranka Dušana Petrovića u pitanju u ovom
prvom tom nekom dogovoru i mislim da se o tome razgovara i date su odrešene ruke gospodinu Lutovcu i predsjedništvu stranke da se dogovara ta priča ukrupnjavanja. Zato što jednostavno drugi put i ne postoji, jer pogledajte koliko je stranaka nastalo iz Demokratske stranke, pa više od polovine lidera Saveza za Srbiju su bivši članovi Demokratske stranke. Nijedna ta stranka nije uspela ni toliko da bi došla do tog nekog cenzusa, a kamoli napravila neki veći uspeh i to je opet jedan od dokaza da nije Demokratska stranka lider, Demokratska stranka je institucija u tom nekom smislu funkcionisanja na nivou Srbije. Da. Samo još kratko, kada je u pitanju Demokratska stranka u Čačku, da li će biti formiran, dakle, gradski odbor, da li će biti izbora? Da, Demokratska stranka u Čačku trenutno radimo komunikaciju sa članovima, jer u suštini nismo bili sigurni ko su ti ljudi koji su ostali verni stranci, a ko su ti ljudi koji više nisu članovi, jer nije bilo tog klasičnog dolaska u stranku, iščlanjavanja i ostalog, nego jednostavno ti neki ljudi koji su u stranku ušli kao u stranku u vlasti, oni su smatrali verovatno da kada stranka više nije u vlasti, ne treba ni oni više da budu članovi stranke. Tako da trenutno radimo tu takozvanu kao reviziju članstva. Radimo i na pronalaženju nekog novog prostora, jer bi trebalo od 1. aprila da otvorimo novi prostor i posle toga će, posle te revizije, biće jasno koliko imamo članova na nivou grada i shodno tome ćemo, upravo sad traje i plaćanje članarina na godišnjem nivou, jer i to je jedan od uslova za izlazak na izbore, odnosno da biste se kandidovali i da biste mogli da birate. Tako da smatramo da ćemo, ako stignemo sve to da uradimo do juna, da će izbor biti u junu, ukoliko ne stignemo do tada, onda svakako u septembru čim prođe leto. Ako budete izlazili na izbore 2020. godine, šta bi mogla opozicija da ponudi kao alternativu sadašnjoj gradskoj vlasti koja najavljuje otvaranje nekoliko novih fabrika, počev od Forverka, Wieland Elektrika, najavljuje se dolazak još jedne nemačke investicije? Sad sve, evo kao što ste rekli, sve se u suštini najavljuje i još od 2012. stalno se nešto najavljuje, onda uz te najave stižu nove najave i onda pored tih stižu dalje najave i sve ostaje na najavama. Znači, prošli su izbori 2012. od 2012. do 2014. pa od 2014. do 2016. onda od 2016. sve kreće na bolje, novi gradonačelnik, sve novo, sve stiže. Mi smo u 2019. Još uvek ti investitori jednostavno nisu tu. Oni kad budu tu, to će sve biti tako sjajno i bajno kao što i oni kažu i mi ćemo im čestitati na tome, ali to još uvek, znači, nemamo realizaciju svega toga. Ali kad govorimo o svim tim investicijama, mi smo grad koji je zarad tih investicija dosta dao. Mi o tome ne govorimo, mi samo pričamo o tome kako neko dolazi da nama nešto da. Mislim da će grad tu vrlo malo imati. Prvo zato što i da dođe do zapošljavanja i potražnje toliko kadra koliko su rekli, 1000, kako, ne znam sad koja je tačna cifra, nije ni važno. Čačak je grad u ovom trenutku koji nema kadrove za sve te poslove, a onda će Čačak davati svoje zemljište, davati svoje resurse, sad pričamo o infrastrukturi i ostalom, ali ćemo posle, naravno nećemo puniti budžet Čačka, nego ćemo puniti budžet tih gradova odakle ti budu ljudi zaposleni. Naravno, bitno je da se ljudi zapošljavaju iz drugih gradova, ali u ovom slučaju mi pričamo o interesima Čačka zato što svi živimo u Čačku. Tako da je puno pitanja koliko je uopšte ta priča isplativa i po Čačak i ako dođe do zapošljavanja tih ljudi, ali u ovom trenutku mi nemamo tu potvrdu. Sa druge strane, vrlo je mala pomoć tim nekim lokalnim privrednicama. U ovom slučaju mi stalno pričamo o nekih 10-20 većih privrednika čija imena se provlače već
već 20-30 godina, što znači da oni već imaju neku tradiciju u radu i već im je lakše da posluju i bez nekih pomoći, ali ne govorimo o nekim novim privrednicima. Ja kako sam razumela, u Čačku postoji oko 5-6 hiljada privatnika. Tu ulazi i cvećara ovde preko puta ovog prostora i piljara u mom komšiluku, ali i neki ljudi koji zapošljavaju po 5, 6, 10, 20, 30, 50 ljudi. Mislim da su oni vrlo značajni i možda čak značajniji za ovaj grad nego sve te najave velikih stranih investitora koji dolaze ovde da koriste državne subvencije, da koriste lokalno zemljište, lokalnu infrastrukturu i da nam daju plate koje su nešto iznad minimalne prosečne plate. Malo je žena u politici, kako na lokalu, tako i na nivou države. Srpska napredna stranka ovdje u Čačku na nekoliko važnih gradskih funkcija ima pripadnice ženskog pola. Kako biste vi ocenili njihov rad? Koliko su one vidljive ili se ipak nalaze u senci, tako kažem, vladara iz Srpske napredne stranke? Potpuno su nevidljive, ali mislim da to nije samo karakteristika Srpske napredne stranke. To je jednostavno problem Srbije kao takve. Žene su uvek ili zamenice ili pomoćnice ili na takvim nekim mestima i uglavnom su manje vidljive od svojih muških kolega na istim pozicijama. Pa tako i u Čačku. Evo ja sad razmišljam ko su, mogu da se setim većnice Dragutinović, mogu da se pomoćnice gradonačelnika Đoković, Mire Đoković. I zamenica gradonačelnika. Da, zamenica gradonačelnika. Da, zamenica gradonačelnika je ipak osveženje, zato što je neko mlađi i opet je zamenica, nije pomoćnica, ajde. I to je kao neki uspeh. Ali mislim da su dosta nevidljive i da tu nema sad neke velike priče oko toga. To je uglavnom tako. I žene u vlasti se uglavnom, bar na lokalu, uglavnom se bave socijalnim pitanjima, zdravstvom, prosvetom, kulturom. Vrlo retko se žene bave nekim temama kao što su, ne znam, privreda, ekonomija, ne znam šta još sad ima u gradskom veću, tako neke za koje su u Srbiji okarakterisani su ti poslovi kao muški poslovi, tako da su žene zaista vrlo retko na tim pozicijama. Sa kakvim oblikom diskriminacije ste se vi susretali? Šta je najčešće prisutno? Pa ne mogu da kažem da sam se susretala sa konkretnim nekim oblicima diskriminacije, ali samim tim što ste žena, mnogo vam je teže prvo da se dokažete, drugo teže vam je da funkcionišete, zato što imate mnogo više obaveza u toku dana u odnosu na muškarce. Koliko god to sad izgledalo kao smešno, ali jednostavno je tako, zato što vi danas pored posla ili pored ovog mog dolaska ovde, mislim, mene prvo čeka vas od ujutru 1000 poslova u kući, pa onda morate da se pojavite ovde da budete tip-top doterani, tako isto na poslu, tako na funkciji na kojoj se nalazite, što apsolutno nije bitno za jednog muškarca. Da li je došao na posao ili na svoju funkciju u gradskoj kući ovakav ili onakav, da li se nešto razlikuje od juče ili ne. Svi ti pritisci stoje na ženi, zato što žena brine i o deci, i o mužu, i o sebi, i o starima u kući, sve je na ženi. Tako da je u tom nekom smislu mnogo teže ženama nego muškarcima. Tako da će se vrlo često odreći te mogućnosti da se bave politikom. Imam posao, imam kuću, pa ne treba mi još ta neka obaveza. Eto, u tom smislu. Ako pitate mene, s tim što mislim da veliki broj žena danas trpi svakakve vidove diskriminacije, počeo od posla pa do kuće. Hvala vam puno što ste bili gost Ozon Presa i puno uspeha u daljem radu. Hvala vama što ste me pozvali.